U selu Izvor radimo kanalizaciju, znači dužina mreže u samom selu je nekde oko 5000 metara, do sada smo uradili 1500 metara u selu i uradili smo 1000 metara do postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Očekujemo naravno da ovaj posao privedemo uspešnom kraju, ali izgubili smo ove godine nekih 2 do 3 meseca zbog pandemije, zbog koronavirusa, ali kažem, to će vjerojatno sve biti završeno negde do proleća sledeće godine. Vrednost ovih radova, govorim samo za mrežu u selu, je negde oko 56 miliona dinara i naravno morali smo da napravimo postrojenje za prečišćavanje, čija je vrednost bila 16 miliona dinara. Kao što vidite, kanalizacija jeste skupa stvar, ali svakako naša je obaveza da sva sela, pokušat ćemo, kažem, što više sela da bude u našem sistemu, pogotovo ovo na kružnom toku, i da rešimo probleme koje meštani ovde imaju. Hteo bih još da kažem da paralelno sa ovim radovima na uvođenju kanalizacije radimo i na zameni vodovodne mreže kako kasnije ne bi ruinirali novi asfalt i kao što ste čuli, sledeće godine se očekuje asfaltiranje, tako da će, čini mi se, ovo selo dobiti potpuno